E, ušao Opa. sam. Pusti, pu, ne, Ne pusti dira, sam, pusti sam da divlja. Ma šta ćemo da napravimo? Nemoj, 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 nemoj. Ali hoću ja s tobom. Nemoj, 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 pusti, pusti, evo divlja, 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 čekaj, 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 ček, sad će da... Ček, oh, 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 ček, a meni je... Gde on? Gde on? Gde će da padne sad, vrat? Odlete se, vamo na... A, nula spotam. Au, brat. Jesi prošao kroz zemlju ili... Da, e sad padam dole. Če, ja sam prošao, evo ga. Ne diraj. Čekaj ne malo još da te nabodem, brat. Nemoj, brat. A sad sam se zaglavio. Ajde. Fuck. Čekaj da vidim mjesto od što te radi. Ušao, a? Da, da. A treba držim gas, šta treba radim? A da, da držiš gas. I da drhtiš, što brže drhtiš, aha, evo ga, evo ga. Čekaj, čekaj, drhti, drhti. Ajde, ajde, ajde. Stane mi stiče, stane mi stiče. Ajde. Plim, brate. Izdavio sam, evo me, letim, letim. Koš, brate, koš. Koja bi bila fora da sam te pogodio, brate. Upao sam u zgradu, brate. Znaš? Pa sjebo si višnjak, sad će uvijek tako nas baci. Okrunio si višnjak tog dima. Hop, ga. Čekaj, pusti mi ga. Gica, gica, gica. Ajde, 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 prašina, prašina. Ajde, ajde. Lansiramo misiju. Ajde, popizdanije više u pizdu mat. Oho! Ode, ode u zemlji. Kako ga lansira u desno, vrate. Pada, herovim. Čekaj, puf! Velike... Ne, ne, nisam mrtav, živ sam. Zamisli puca me! Odlično. Odlično, aj sad dođi opet. Se podigla prašina. Hop! Kjeruj me, ajde ovaj put na gore, brate. Pa pokušavam. Evo, gica, gica, čekaj, op, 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 andere, andere, riba, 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 andere, ohoho. Lokaj, lokaj me, mister, pa da, te, da me lakše pratiš. Bože, mister. Oh, opet upadu u zemlju. Ali samo izvrati i padu u zemlju dole. Da, ali odmah mi je cimnulo nišan dole, brat. Jao, brate, ja ne znam gde se, za crnom iz ekran. I što se puši dimnjak? Oh. Sam misli pokvariti se komp, brate. Brate, ja ne znam... Ovo mora da si... Kao si brate, da pratiš kako na malo falilo. Nemoj. E, ovo je win-win situacija za mene. Aha, evo ga. Gicaj, gicaj. E, dođi kod mene, Herume. Ja ne vidim tank, samo vidim nišan. Čekaj, gica, gica, evo, ludo, ludo je, ludo je, čekaj. E, vidim, vidim ten kad pogledam ovam u ovo tamniju. Ohohoho. Šta je bilo? Ko balon, kad pustiš na duvani, vrat. Ajde,